prodavce čiji se lokali nalaze u blizini hrama Vaskrsenja Gospodnjeg rano ujutro iznenadio je neprijatan prizor na fasadi svetinje. Grafit "Tvoj Bog nije ovde", ispisan autosprem, nalazio se u blizini ulaznih vrata crkve. Ja sam krenula tamo po vodu i odjedno mi upalo u oči taj grafit. Mislim, ono je bilo stvarno katastrofa. Ne znam. Kako ste reagovali? Kako da reagujem? Mislim, šta reći na sve to? Zar je moguće da postoje takvi ljudi? Ne mogu da verujem. Hram Vaskrsenja Gospodnjeg osiguran je video nadzorom, ali mesto na kojem je grafit bio ispisan nije pokriven kamerama. Sveštenstvo Hrama Vaskrsenja Gospodnjeg nije htjelo da komentariše ovaj čin. Inače, Hram Vaskrsenja Gospodnjeg u Valjevu drugi je po veličini u Srbiji. I vernici Valjeva osudili su ovaj čin. Ja sam, ne znam, sad ste me uzbunili, ja to nikad nisam mogla ni da pomislim u svom životu da tako nešto može da bude napisano. Ne znam što da mislim. To nekome nije dobro, verovatno. Verovatno mu nije dobro u glavi. To treba da kaže za to. To je katastrofa. To treba narod osudi, bre. To su antikristi, šta su oni, ne znam ni ja. Ipak nisu svi upućeni u skrnavljenje svetinje. Pa ne znam, nisam upućena, stvarno ne znam. Piću, znači, preko televizije. To je važno. Policija još uvek traga za počiniocima ovog dela.